Dobro večer. Gledate Valjevo danas, informativnu emisiju televizije Valjevo Plus. Na početku kratak pregled tema kojima ćemo se baviti u ovom izdanju. Jedan od prioriteta u radu Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja je smanjenje lista čekanja. Manje se čeka na operaciju katarakte, kuka kolena i na magnetnu rezonancu. U zdravstvenom centru Valjevo na listi čekanja se trenutno nalazi 450 osiguranika. Obeležene 82 godine od smrti narodnog heroja Stevana Filipovića. Nehru kad je došao u Ujedinjene nacije, video holu, njegovu repliku, on je se zaplakao i rekao da li je moguće da u Srbiji i Jugoslaviji ima ovakvih boraca prkose smrti i da kliču slobodi. MS Udruženje Kolubarskog okruga organizovalo tribinu namenjenu osobama sa multipla sklerozom i drugim invaliditetima. Cilj samog ovog projekta je podizanje svesti i promocija zdravog vežbanja. Kadeti i juniori Metalca polako privode kraj u ovu za njih veoma uspešnu sezonu. Do sada nikad u sezoni nisam imao ovaj broj utakmice, ovo je da kažem neka malo bolja liga, ali naravno bilo je malo lakše kad sam imao sve ove momke sa mnom uz moju stranu. Vreme sutra oblačno, ujutru moguća kiša.